Dobroveče, poštovni gledalci, počinje vaš vodič kroz studentski život. Petak je, 4. maj, a večerašnja emisija Aktuelno govorit ćemo o sajmu zapošljavanja i volontiranja koji nosi naziv Pravnici na poslu. Gosti iz Novog Sada govorit će o finalnoj rundi Istek Challenge takmičenja u programiranju. Predstavnici studentske organizacije Istek iz Beograda najavit će seminar ličnih i profesionalnih veština. Marina Lučić predstavit će nam program Doma kulture Studentski grad za maj, a predstavnica Studentske unije Ekonomskog fakulteta pozvaće sve studente na sajam praksi zapošljavanja koji se sledeće nedelje održava u Studenjaku. Dosta tema, a samim tim i dosta razloga da ostanete uz kanal radio televizije Studentski grad. Ove nedelje u Centru dešavanja nam je sajam zapošljavanja i volontiranja Pravnici na poslu koji se održava od 9. do 11. maja na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Šta sve očekuje buduće pravnike sledeće nedelje otkriće nam Sara Cerović. Saro, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče. ELSA organizuje sajam sledeće sedmice. Da čujemo nešto o ELSI. ELSA je Evropsko udruženje studenata prava i mladih pravnika. Mi smo međunarodna organizacija, nalazimo se u svim zemljama Evrope i pojedinim vanevropskim zemljama. Naš cilj jeste da, pored toga što će studenti steći veliko znanje na fakultetu, da to znanje negde i primene već za vreme studija, organizujemo, tačnije mi pronalazimo prakse, organizujemo konferencije, razne radionice i mnogo toga, simulacije suđenja, na primer, tako da imamo 5 sektora, to su seminari i konferencije, STEP sektor, sektor za simulaciju suđenja, marketing i seminari i konferencije. I veoma ste aktivni, često imate neke konkurse za studente, što se tiče prakse, tako. Da. Kome je namenjen ovaj sajam koji organizujete sledeće sedmice, a ko se može da dođe? Svi, bukvalno. Što se tiče advokatskih kancelarija i praksi koji nude, naravno, diplomirani pravnici, studenti završnih godina pravnog fakulteta, ali i studenti prve i druge godine, znači nemojte da se ustručavate, slobodno ostavite CV, bio on pola strane ili na 5 strana. Nikad se ne zna. Da, nikad se ne zna. Bitno je samo da pokažete volju za radom, jer to je svakom najbitnije tamo. A također što se za sve je, zato što organizujemo razne vežbe i predavanja koje nisu usko vezane samo za pravo, već i za ekonomiju, javni nastup, kako suzbiti tremu i tako dalje. Dakle, to će biti propratni program ovog sajma. Da. A šta će sve konkretno moći posetioci sajma da saznaju od predstavnika advokatskih kancelarija i firmi? Šta god da ih zanima, opet kažem, nemojte da se ustručavate, slobodno priđite im i pitajte. Znači, bit će advokatske kancelarije, javni izvršitelji, zatim notari i drugi organizacije sa fakulteta takođe, tako da oni su tu u suštini vama da objasne šta god zanima. Pretpostavljam da se još uvek ne zna tačan broj ovih oglasa za posao i praksu. Da. Pretpostavljam da to... još uvek je sve to u pripremi. Mi ćemo blagovremeno na Facebook strani, Instagram profilu sve objaviti. Što se tiče i samih predavanja, predavača, od kad do kad će se održati. Tako da, ukoliko ste zainteresovani, znači posjetite neku od društvenih mreža. Pretpostavljam da svaka firma i svaka advokatska kancelarija definiše neke određene uslove, naprimjer za praksu ili posao. Da li se znaju generalno neki uslovi na osnovu prošlogodišnjeg iskustva? Šta treba student da poseduje da bi dobio putem vašeg sajta posao ili praksu stručnu? Volju za radom. Ja mislim da je to najbitnije. Kao što sam rekla, nebitno je da li vam je CV na pola strane, 5 strana. Bitno je da želite da radite i da napredujete i kada to neko prepozna u vama, znači sigurno će vas izabrati. Kada će trajati sajmski deo? Sva 3 dana sve advokatske kancelarije će biti? Znači od 9. do 11. maja na Pravnom fakultetu. Što se tiče vremena, znači sve ćemo objaviti na našim društvenim mrežama. Studenti treba da pripreme CV, da ostave? Da.
To se ostavlja na dan sajma ili može... Na dan sajma, samo priđite nekome ko se nalazi na pultu, znači sve se nalazi u holu Pravnog fakulteta, ostavite CV, pitate što god vas zanima. Stvarno, evo, ove dve godine se to održavalo i odlično je prošlo. Znači, posvećenost je bila velika, tako da ne sumnjam da će i ove godine to proći odlično. Kako je protekla tribina 18. aprila? Tribina je odlično prošla, posvećenost je bila velika. To je tradicionalna tribina? Da, tradicionalno se održava svake godine. Pred? Pred sam sajam i po toj tribini je sajam i dobio naziv Pravnici na poslu, Choose Your Career. Da. Mnogo ti hvala, Saro, na ovom gostovanju. Hvala vam. Pozivamo još jednom sve buduće pravnike, dakle studente završnih godina pravnih fakulteta i diplomirani pravnici mogu da dođu. Oni će možda imati prednost. Pa da, imat će prednost, ali kažem, rad i volja za radom je najbitnija. Da, od 9. do 11. maja Pravni fakultet, sajam poslova i praksi koji nosi naziv Pravnici na poslu. Hvala još jednom. Hvala vam. Koje dešavanja su još aktuelna u studentskom životu, pogledajte u nastavku emisije. Slede studentske vesti. Dobro veče, ja sam Jovana Pavlović, evo koje vesti izdvajamo. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić i ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović obišli su studente Univerziteta u Beogradu, čiji se projekat Pustinjska samoodrživa kuća našao u finalu prestižnog međunarodnog arhitektonskog takmičenja u Dubaju. Tim se trenutno suočava sa finansijskim poteškoćama zbog kojih je njihov nastavak takmičenja neizvestan. Ministar Popović je najavio da će i vlada pomoći timu da nastavi takmičenje, ali je pozvao i sve privrednike da daju doprinos. 12. po redu Open IT konferencija će se održati 12. i 13. maja na Fakultetu organizacionih nauka u Beogradu. Besplatna Open IT konferencija će ove godine ugostiti preko 250 studenata, 15 kompanija i 20 govornika. Organizuje studentska organizacija ISTIK uz podršku Fakulteta organizacionih nauka. Ideja konferencije je da poveže kompanije iz oblasti informacionih tehnologija sa studentima sličnih usmerenja i pruži im određeno znanje. Prijave i više informacije o temama i ostalim aktivnostima na konferenciji nalaze se na sajtu i Facebook stranici same konferencije. Najbolji svetski brend ekspert Martin Lindstrom uskoro dolazi u Beograd. On će biti jedini govornik u okviru prvog ARK Regional Branding simpozijuma koje organizuje udruženje brand stručnjaka pod sloganom Znanje koje možeš da iskoristiš. Osmočasovni interaktivni simpozijum će biti održan u subotu 12. maja od 11 časova u Operi i Teatru Madlenijanum za maksimalno 500 odabranih delegata iz regiona. Govornik će davati konsultacije kroz interakciju sa publikom. Prijave traju do 9. maja na sajtu www.arksimpozijum.com. Studentska organizacija ISTEK otvorila je prijave za učešće na radionicama stranih jezika koje će se održavati u Kancelariji za mlade Palilula Beograd. Radionice su namenjene ljudima starijim od 18 godina. Predavači će biti inostrani studenti iz celog sveta. Same radionice trajeće od 5. jula do 9. avgusta i održavaće se 3 puta nedeljno u popodnevnim terminima. Ukupna cena radionice iznosi 1500 dinara. Prijave su obavezne i vrše se putem linka koje se nalazi na Facebook stranice ESEG organizacije. Otvoren je konkurs za studente i diplomirane studente Univerzitetu u Beogradu za praksu u Centru za razvoj karijere i savjetovanje studenata Univerziteta u Beogradu. Dostupna pozicija je praktikant, saradnik u organizaciji događaja i promotivnim aktivnostima. Za prijavu je potrebno napisati CV i motivacijono pismo koje treba dostaviti na centar@razvojkarijere.bg.ac.rs i potrebno je popuniti formular za evidenciju prijave. Planirani početak prakse 21. maja, predviđeno je da traje 2 meseca, rok za prijave je 10. maj. Bio je ovo pregled studentskih dešavanja. Družimo se ponovo malo kasnije, do tada ostanite uz naš kanal.
Studentska organizacija ISTEK, lokalni komitet Novi Sad, organizuje finalnu rundu takmičenja u programiranju pod nazivom ISTEK Challenge. Takmičenje će se održati na Fakultetu tehničkih nauka od 10. do 14. maja. O ovoj temi razgovaramo sa Tamarom Miladinović i Gordanom Ćelić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Kako vam se dopada studentski grad? To je prvo pitanje. Jako je lijepo i skroz je drugačije od našeg kampusa u Novom Sadu, ali dopada nam se. Da. Gordana? Trebalo nam je vremena da se snađemo, ali bilo je vredno i dobro iskustvo. Hajde, recite nam o kakvom takmičenju je reč. U pitanju je takmičenje pod nazivom ISTEK Challenge. To je internacionalno takmičenje u programiranju na kom će učestvovati 16 studenata, odnosno timova koje čine najbolji studenti iz Evrope. Takmičenje se odvijalo u dve faze. Prva faza je bila lokalna runda koju su organizovali gradovi odakle nam dolaze učesnici i finalna runda se održava u Novom Sadu na Fakultetu tehničkih nauka od 10. do 14. maja. Dakle, Novi Sad i ISTEK organizacija, lokalni komitet Novi Sad je domaćin. Prošle godine je to bio Cirih, ako se ne varam. Da, i prošle godine je zapravo započet ovaj projekat i predstavlja zapravo najveći projekat u našem udruženju, zato što je u pitanju udruženja studenata elektrotehnike, te je ovo još jedan način da se promoviše sama tema koja je izuzetno aktualna trenutno u svetu, a to je Big Data Analysis, tako da je ovo idealna prilika za studente da nauče nešto novo. A koji je cilj samog takmičenja? Pa cilj samog takmičenja, kao i svakog takmičenja, jeste da ti studenti nauče kako se radi u timu, da unaprede svoje znanje, da neke svoje ideje prikažu u praksi i na taj način sami sebe savrše. Odakle dolaze sve učesnici? Pa učesnici dolaze iz raznih gradova, kao što je Atina, Milano, Cirih i slične gradovi. Da, ti si Gordana, Tamara, pardon, pomenula da se održava od 10. do 14. na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, pa kako je koncipirano samo takmičenje, ko će im zadavati zadatke, kakve zadatke će imati, pod kojim uslovima će raditi? Pre svega, 10. maj imamo tačno isplanirano za svaki dan šta će se dešavati. 10. maj nam je predviđen za dolaske takmičara i neko upoznavanje i sam odmor pred aktivnosti koje ih očekuju. U petak imamo veliku podršku grada, tako da ih očekuje svečano otvaranje, odnosno prijem kod gradonačelnika i predviđene su različite aktivnosti. Između ostalog vodit ćemo ih u obilazak tunela koje se nalaze na našoj Petrovaradinskoj tvrđavi i predviđeno nam je vreme za odmor, pošto ih u subotu čeka početak hakatona i svečano otvaranje na našem fakultetu. Hakaton traje 24 sata, održat će se, kao što sam već rekla, na Fakultetu tehničkih nauka. Oni će dobiti tada zadatak koji će morati da urade u predviđeno vreme. Tada i naravno imaju vreme za koje će moći da provedu u pauzama i da odmore, ali hakaton se završava u 9 sati u nedelju, kada će komisija pregledati zadatke i bit će proglašen pobednik u nedelju oko 16 sati, čini mi se, i uveče im organizujemo veliku žurku koja se naziva Internacionalno veče, gde će oni predstaviti svoje gradove, svoju državu i uživati i proslaviti kraj samog takmičenja sa nama. Da, vredi učestvovati, znači pripremate neke vredne nagrade za pobednike. Definitivno, vredne nagrade ih očekuju. Da, šta još možemo da kažemo u vezi s ovim takmičenjem? Jesmo li nešto zaboravili? Kako detaljnije da se informišu možda za sledeći put? Sve informacije se nalaze na sajtu ISTEK-a, internacionalnog udruženja, takođe na našem sajtu i postoji poseban sajt po nazivu ISTEK Challenge na kome mogu naći sve informacije koje su im potrebne, kao i informacije o samom takmičenju i prijavama. Gde će vaši gosti biti smešteni? Smestili smo ih u hostel koji je blizu univerziteta i blizu samog održavanja takmičenja, tako da sve mi je u blizini i dobar je hostel. Dobro. Ništa, mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Znači, od 10. do 14. maja Fakultet tehničkih nauka, finalna runda ISTEK Challenge takmičenja u programiranju, ili tako? Da, hvala vam puno što ste nas zvali. Hvala puno.
Tradicionalna manifestacija Noć muzeja ove godine će 15. put biti održana 19. maja. Programska tema ovogodišnje Noći muzeja nosi naziv Pobede i pobednici. Ulaznice su u prodaji i mogu se kupiti po ceni od 450 dinara. Pored toga što će biti obeležen kraj Prvog svetskog rata, ovogodišnja manifestacija ima za cilj da obeleži neke lične, intimnije i humane pobede u životu, umetnosti, prosvetiteljstvu, kulturi, nauci, u svemu što čini svet oko nas sadržajnim, važnijim i vrednijim. Naredna Noć muzeja omogući će da se kroz promišljanje sopstvenih malih ili velikih pobeda koje čine život istaknu i druge progresivne ideje, oboje sivilo svakodnevnice, pruži šansa živopisnim ljudima i događajima koji su obeležili istoriju i još jednom pokaže da kultura može da pobedi, izjavila je direktorka i osnivač ove manifestacije Ana Petrović. Noć muzeja predstavlja jedinstven kulturni spektakl u više od 120 gradova širom sveta, među kojima je od 2005. godine i Beograd. Ulaznice za jubilarnu 15. Noć muzeja, koja će 19. maja biti održana na više od 60 lokacija u Beogradu, je u prodaji. Preko 100 različitih dešavanja za sve uzraste očekuje Beograđani i njihove goste u najlepšoj majskoj noći, tokom koje će muzeji, galerije, kulturni centri i druge brojne institucije otvoriti svoje vrata za posetioce od 17 časova pa sve do sat i za ponoći. Ulaznice za sva dešavanja mogu da se kupe po ceni od 450 dinara na svim prodajnim mestima Eventima. Kao ranije godine, jedna karta za Noć muzeja važi za po jedan ulazak na sve lokacije u Beogradu. Uz veliku podršku Sekretarijata za javni prevoz, karta Noći muzeja važi kao vozna isprava u Beogradu na svim linijama javnog prevoza 19. maja od 16 časova pa sve do ponoći. U prostorijama Mašinskog fakulteta u Beogradu od 15. do 19. maja održat će se po 9. put seminar ličnih i profesionalnih veština pod nazivom Soft Skills Academy. Šta će studenti moći da nauče do kada se prijavljaju, samo su neka od pitanja za naše gošće, Tanju Jovanović i Sanju Mihajlović. Devojke, dobroveče i dobrodošle. Dobroveče. Hajde odmah za početak vašeg gostovanja, recite nam koji je cilj seminara. Pa cilj seminara Soft Skills Academy je da studenti usavrše pored veština koje stiču na fakultetu i koje su potrebne, ali ne i dovoljne za kako dobijanje posla, tako i generalno za komunikaciju sa ljudima u profesionalnom i generalnom životu, za sticanje mekih veština, odnosno neke od njih su organizacija vremena, rad u timu, pisanje CV-a, motivacionog pisma, prezentacione i komunikacione sposobnosti, zbog toga što smatramo da studenti nedovoljno, ako ne i uopšte, ne rade na njima na fakultetu. Kome je namenjen ovaj seminar? Seminar je namenjen svim studentima Beogradskog univerziteta, nevezano za godinu, iskustvo, da li je privatni fakultet, državni, znači svim studentima Beogradskog univerziteta. Kako je koncipiran ovogodišnji seminar? Trajeće 5 dana? Da, seminar je koncipiran tako da traje 5 dana, da se održi 9 treninga. To su edukacioni treninzi. Koje teme? Na temu organizacije vremena, prezentacione, komunikacione veštine, uticanje stresa, tako dalje. Dakle, sve bitne teme za funkcionisanje jednog studenta, da. Treninzi će se održavati u prostorijama Mašinskog fakulteta. Da. U koje vreme i koliko je, na primjer, planirano da traje jedan trening? Jedan trening traje 4 sata. Svaki dan, sem prvog dana, će biti 2 treninga, tako da je to celodnevna aktivnost. I u pauzama će imati obezbeđeno hranu i piće. Rekli smo od 15. do 19. maja na Mašinskom fakultetu, tako da... Ko će držati te treninge? Pa, treninge će držati kako sertifikovani ISTEC treneri, tako i ljudi iz kompanija koje su nam sponzori i pokravitelji. To su u suštini konsultantske i revizorske kompanije sa kojima smo ostvarili saradnju. A koliko je neformalno generalno obrazovanje važno? Evo, vi ste studentkinje ETF-a. Koliko bi vama značio, na primjer, ovaj seminar? Pa ja lično mislim da bi nam značio dosta, jer evo već sam 4. godina, već sam u potrazi za praksama koje bi se posle pretvorile u posao i bila sam na razgovorima i mislim iskreno da mi je poprilično bilo važno, jer ima jedna izreka hard skills get you an interview, but soft skills get you a job. I mislim da je to poprilično bitno, jer oni će tamo imati gomilu ljudi koji su sličnog profila, sa sličnim prosjecima i predznanjima,
Ono što je njima bitno je da su ti ljudi sposobni da rade u timu, zbog toga što se danas svi inženjerski projekti rade u velikim timovima i ukoliko niste sposobni za komunikaciju sa drugim ljudima, džabe što ste vrstan inženjer, tako da... Čujemo i tebe. Pa, kao što je već Sanja rekla, veliki problem našeg univerziteta konkretno je to što se baziramo samo na naučnom delu, tako da ne steknemo nikakve veštine, nikakvu... Konkretno, na primjer, na našem fakultetu mi imamo samo pisane ispite, tako da nemamo nikakvu interakciju sa drugim ljudima, a kada dođete na intervju, niko od vas neće očekivati da mu samo pišete na papiru i najbitnije je da predstavite sebe. Jer, pored toga što svi mi ćemo imati završen fakultet, imat ćemo te neke naučne dostignuće, ali ako ne znamo to da predstavimo, džaba nam se. Zato i postoji ovaj seminar da reši sve te probleme. Da. Koliko učesnika će moći da pohađa treninge? Pa, 50 je limit. E sad, oko broja prijava koji očekujemo, prošle godine je bilo 250 prijavljenih, ove godine očekujemo više, pošto se iz godine u godinu poboljšavamo. I onda šta se dešava u takvim situacijama, koji kriterijumi presuđuju? Pa, kriterijum je uglavnom motivaciono pismo. Znači, to je najvažnije, zato molimo sve ljude koji se prijavljuju da ozbiljno shvate ta pitanja, jer to je osnovni kriterijum, ne gledamo ni godine. Dakle, ne ide ono random, kao ti ćeš proći, ti ne. Ne, ni fakultet, da. Da. Prijave su bitne i obavezne. Do 8. maja se svi zainteresovani prijavili, na koji način? Pa mogu da se prijave tako što na našem sajtu imaju formu za motivacijeno pismo koju mogu da popune, tako da u suštini tamo mogu da pronađu sve bitne informacije. Da, na softskills.rs, a sve ostale važne informacije o projektu mogu naći na Facebook stranici kao na Instagram profilu. Učešće je potpuno besplatno? Da, seminar je potpuno besplatan i to je jedna od najvažnijih stvari jer za ovakve treninge se inače dosta izdvaja u kompanijama ili ako želite lično negde da odete. I svi će dobiti sertifikate nakon seminara, pretpostavljamo? Da, da. Naš generalni pokrovitelj će im dati potpisane sertifikate, tako da će imati da. Brojni sponzori su vas podržali ove godine. Bitno je da napomenemo da imate podršku Ministarstva prosvete, Mašinskog fakulteta, Elektrotehničkog i čitavog univerziteta u Beogradu. Da, i ovom prilikom mi smo želi da im se zahvalimo. Da. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Još jedan napomenem, od 15. do 19. maja se dešava seminar u prostorijama Mašinskog fakulteta. Agenda će da izađe kada dođe vreme za to. Sve informacije na vašem sajtu i prijave su do 8. maja na softskills.rs. Dakle, pozivamo studente da se prijave, budu brzi i samim tim da unaprede svoje veštine i sposobnosti. Hvala vam još jednom na gostovanju. U okviru kampanje kulturnog nasljeđa, EU Info Centar u Beogradu i delegacija Evropske unije u Srbiji raspisali su Instagram selfie fototakmičenje Delimo kulturno nasljeđe, čiji je cilj promovisanje mesta srpske i evropske kulturne baštine. Takmičenje je otvoreno do 21. maja. Potrebno je da takmičari na svom Instagram profilu podele selfie sa primjerom srpskog ili evropskog kulturnog nasljeđa, taguju EU Info Centar uz hashtag Evropa za kulturu i mogu da osvoje jednu od tri vredne robne nagrade. Prelazimo na rubriku Izađi, zabavi se. Dobroveče još jednom od mene. Evo koje kulturne sadržaje smo izdvojili za vas. Međunarodni festival dokumentarnog filma Beldox biće otvoren 7. maja u 19:30 u Velikoj dvorani Sava centra premijerama dva nova domaća dokumentarna filma Slatko od ništa Borisa Mitića i Poslednja avantura Kaktus Bate Đorđa Markovića. Na 11. po redu festivalu predstavit će se 98 filmova u 14 programa u 10 bioskopskih sala sa više od 100 gostiju i bogatim programom namenjenim filmskim profesionalcima. Cene ulaznica po projekciji su 150, 200 i 250 dinara. Program festivala se nalazi na sajtu www.beldox.rs. Junesbe, jedan od najpopularnijih pisaca krimi romana, biće gost izdavačke kuće Laguna 7. maja u 18:00 u knjižari Delfi u SKC-u. Laguna je objavila 16 romana ovog autora, od kojih 11 pripadaju serijalu o problematičnom inspektoru Hariju Huleu. Za svoje junake Nesbe kaže, moji protagonisti imaju moralne dileme i moraju da naprave izbor. A ja se trudim da ne budem sudija njihovim izborima. Jedno veliko pitanje koje se trudim da postavim jeste šta je slobodna volja.
U sredu 9. maja od 20:30 u Sava centru će Queen Real Tribute Band u Simfonijski orkestar i hor održati Queen Symphony Show. Ukupno 60 muzičara naći će se na sceni Sava centra gde će publika imati priliku da čuje legendarne hitove We Are The Champions, The Show Must Go On, Barcelona, Who Wants To Live Forever, We Will Rock You i mnoge druge u jedinstvenim i originalnim aranžmanima sa Simfonijskim orkestrom i horom, čiji je autor mladi beogradski umetnik Miloš Jovanović. Cene ulaznica za beogradski koncert su 1500, 1800 i 2200 dinara. Ulaznice se prodaju na blagajni Sava centra u Win-Win prodavnicama i na sajtu www.ddtickets.rs. Evropski operski dani biće obeleženi u operi i teatru Madlenijanum do 12. maja. U Madlenijanumu će ovom prilikom biti izvedene dve opere, poslednja operska produkcija Don Giovanni 9. maja u 19:30 i popularna opera za mlade Ljubavni napitak 11. maja u 18:00, koja se izvodi na srpskom jeziku u skraćenoj verziji uz klavirsku pratnju, a karte su besplatne. Proslava 12. evropskih operskih dana teče pod sloganom Spoj prošlosti i budućnosti, a oznaka Evropa za kulturu ima za cilj angažovanje svih kako bi se otkrila i delila kultura širom Evrope. Od 9. do 13. maja u Studentskom kulturnom centru biće održan Festum 2018, festival studenata Univerziteta umetnosti u Beogradu. Festum će se ove 2018. godine održati po 9. put, a tokom 9 godina postojanja festivala u njegovoj realizaciji učestvovalo je više od 900 studenata. Programi će ove godine biti tematski usmereni na obeležavanje 100-godišnjice završetka Prvog svetskog rata, a svečano otvaranje će početi tačno 9. maja u 19:18, ukazujući na 1918. godinu kada je Veliki rat završen. Toliko od mene za večeras, ostaje još samo da vam poželim lep provod na dešavanjima koje smo vam predstavili. Dom kulture Studentski grad ovog meseca obeležava čak 44 godine postojanja. Od dana kada je otvoren 24. maja 1974. godine, DKSG ispunjava svoju misiju organizovanja kulturnih, obrazovnih i umetničkih programa visokog kvaliteta. Od samog osnivanja do danas DKSG se nalazi u jednom od najvećih studentskih kampusa u regionu, srcu Studentskog grada i danas je jedna od vodećih ustanova kulture u zemlji. Šta će se dešavati u maju, čućemo od Marine Lučić, a Studentska unija Ekonomskog fakulteta na platovu ispred magistrale 10. maja organizuje sajem praksi i poslova Open CV Days. Tim povodom sa nama je i Dragana Vasiljević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Marina, hajde da krenemo od tebe. Dragana se, nadam se, neće ljutiti. Uključit ćemo i tebe svakako tokom razgovora. DKSG ovog meseca obeležava veliki jubilej, pa na koji način ćete obeležiti taj jubilej? Tako je, pa 44 godine dugih Doma kulture Studentski grad otvoren je 24. maja 1974. godine, znači nekoliko godina posle studentskih protesta 68. Ono što smo mi spremili jeste bogat program, ovaj put malo bogatiji nego inače, za mesec maj, čak 44 programa će biti održano u maju, a povodom, da kažem, tog velikog jubileja ćemo napraviti koncert benda Air FM, znači nećemo praviti neke svečane akademije i ulaziti u sale, već na popularnim klupicama u 9 sati Air FM za sve studente i studenjaka i one studente koji dođu sa strane, napravit će spektakl kakav je i jeste ovaj bend i kakve spektakle pravi. Dakle, bogat program, čak 44 dešavanja tokom maja. Nešto novo ovog meseca je rubrika koja nosi naziv Studentski kutak. Šta će se dešavati u okviru te rubrike? Tako je, pa shvatili smo u stvari da mi imamo dosta studenta i studentskih udruženja koje nam se javljaju i organizuju jako dobre i kvalitetne programe i nekako smo odlučili da to bude i deo programa Doma kulture Studentskog grada, ne nešto da kažem skrajnuto, pogotovo što ova brošura se stvarno i među studentima, da kažem, distribuira. Ono što će se desiti u okviru studentskog kutka jeste 10. maja ćemo imati saradnju sa Studentskom unijom Ekonomskog fakulteta
na našem platovu ispred magistrale, to jest ispod biblioteke, ako je nekima to tako lakše, bit će održan sajam praksi i poslova. Nakon toga u petak 18. maja na letnjoj sceni bit će jedan zanimljiv događaj, javni događaj, na kome će doktoranti i doktorantkinje iz cele Srbije predstavljati svoje disertacije, i to radimo u saradnji sa projektom Perform, UNESCO-om i Mostom. I ono što jeste zanimljivo, to je da student koji dobije najveći aplauz, primjer možemo tako da kažemo, dobit će stipendiju od 500 evra koje će moći da iskoristi za učešće na nekoj od svetskih konferencija, može sam da izabere gde želi da ide. I još jedna dva programa koje smo ubacili u naš studentski kutak, to je u ponedeljak 21. maja u 19:00, nastavljamo saradnju sa psihološkim savjetovalištem za studente, pričajmo o tome, malo zatvorenijeg tipa će biti ova tribina jer će se desiti u magistrali, a naziva se Zavoliti sebe i druge. Bojana Obradović, koordinatorka, i jedna poznata ličnost će u stvari govoriti o svojim, da kažemo, jedan na jedan iskustvima, ali će, mislim, biti i malo bliži kontakt sa onima koji budu došli. I samo moram da napomenem da su prijave obavezne jer je mali prostor, na info@pričajmootome.rs. I ono što nas očekuje još između ostalog, ajde da kažem da je u okviru ovog studentskog kutka, jeste projekcija prvog dela filmskog hita Deadpool 1 na našoj istoletnjoj sceni, to jest u amfiteatru. Mi očekujemo Stefana Kapičića da nam dođe i da nam bude gost, ne znam da li će stići iz Amerike, ali Deadpool će se muvati tu negde po studenjaku, a dan posle 17. maja je premijera drugog dela, srpska premijera drugog dela filma, tako da eto, bit će zanimljivo. Zanimljivo, da. Samo nam reci do kada će biti otvorene prijave za tribinu? E, pa ja mislim da može da se piše na info i mislim da će Bojana to onda iskoordinisati i priključiti, eto da kažem, studente u okviru, da kažem, u okviru te tribine, tako da eto, javljajte se, ja ne znam koja poznata ličnost će doći. E, to je da se pitam, da. Ne znam, tako da to će biti iznenađenje. Da. Mi smo pomenuli sam praksi poslova, sada malo detaljnije da o tome razgovaramo. Za početak, Dragana, reci nam otkud ideja da se baš u studentskom gradu organizuje ovakav događaj. Ja dugo radim ovde na televiziji, živeo sam u studentskom domu, iskreno ja se ne sećam da je neki događaj ovakav se dešavao prethodnih godina. Sajam Offensive Days, to je sajam zapošljavanja i praksi, i prvi put smo ga organizovali 2016. godine kao pilot projekat u okviru fakulteta. Naredne godine 2017. također smo organizovali na fakultetu i imali smo saradnju sa 30 kompanija. S toga smo zaključili da treba da proširimo koncept, da idemo korak dalje, pa smo došli na ideju da to bude baš u studentskom gradu. Studentski grad ima oko 4000 studenta i tu su studenti uglavnom završnih godina. Samim tim oni traže posao, traže praksu i smatramo da je to idealno mjesto gde ćemo da povežemo studente sa poslodavcima. I šta želite da postignete, dakle, organizovanjem ovog sajma? Vi želite da na jednom mjestu okupite što više predstavnika različitih kompanija i da se oni tu međusobno povezuju sa studentima? Da. Želimo jednostavno da mi budemo ta veza između studenta i poslodavaca, da im pomognemo da nađu svoju praksu i čak neki da nađu i prvi posao. Ide leto, ispitni rok će se završiti, poslije imamo pauzu nekih mjesec, dva, mislim da je to idealno vrijeme da studenti nešto rade korisno, da nešto nauče, a praksa je jedan od tih načina. Da. I kome je namijenjen sajam, ko može da posjeti DKSG 10. maja, da li su to samo studenti iz studentskog grada ili svi studenti Univerziteta u Beogradu koji su potrebni za poslom ili praksom? Sajam Offensive Days namijenjen je svim studentima koji studiraju, nevezano da li su sa ekonomskog fakulteta i sa nekih drugih, i nevezano da li žive u studenjaku u Novom Beogradu ili u nekom drugom domu ili van doma. Kao što smo već rekli, 10. maja se održava od 10 do 18 časova. Potrebno je samo da prenesete svoje biografije, malo ih doterajte i dođete, to je sve. Koliko kompanija, pretpostavljam da veliki broj kompanija učestvuje, svakako na vašem zvaničnom sajtu i Facebook stranici mogu svim kompanijama da se informišu.
O našim učesnicima možete detaljne informacije videti na samom Facebook i Instagram profilu. Neke od kompanija, evo ja ću najaviti, bit će Delta Holding, Banka Intesa, MSC Global i slično. A da li se zna koliko će biti mesta za posao, za praksu? Pa to se konkretno ne zna, zato što različite kompanije imaju različite ponude. Neke kompanije nude samo posao, neke nude samo praksu, a neke nude i jedno i drugo, tako da ne znamo tačno. Ali su dobrodošli studenti sa svih fakulteta. Dakle, 10. maj od 10 časova? Do 18. Da. Plato ispred magistrale. Tako. Da. Marina, još malo sada da pričamo o sadržajima Doma kulture u kojim predstavama ćemo uživati ovog meseca. Imaćemo dosta predstava. Trenutno sada se dešava jedno gostovanje iz Zagreba. Tu nam je kazališna sekcija Kluba studenta komparativne književnosti i filozofskog fakulteta, a to smo ostvarili saradnju sa klubom, čuvenim klubom 128 sa filološkog fakulteta u Beogradu. Evo, ja ću da pomenem, da kažem, ove predstave koje se plaćaju i gostovanja Beogradskih pozorišta 9. maja, moram da pročitam da ne bih nešto pogrešila. Narodno pozorište u Beogradu nam dolazi sa predstavom Prah. U predstavi igraju Nataša Ninković i Zoran Cvijanović. Zatim imamo predstavu Ne igre na engleze, čuvenu predstavu Beogradskog dramskog pozorišta. Igrana je i uvek se traži karta više. U utorak 29. maja igraju Daniel Sić, Ivan Tomić i Marko Živić. I jedna zanimljiva predstava koju je režirao glumac, to je Branislav Bane Trifunović. Predstava se zove Kraljice, igraju Milica Trifunović, Milica Janevski i Tijana Marković. Još od predstava imat ćemo master predstave Fakulteta umetnosti Univerziteta u Prištini, Zvečan Kosovska Mitrovica, to je Fakultet umetnosti koji ima odsek gluma, to je katedru za glumu i oni tokom godine uče na svom fakultetu studenti, a onda dođu i svoje predstave igraju na našoj velikoj sceni jer nemaju prosto scenu na svom univerzitetu. Imaćemo predstavu po motivima knjige Moj život Isidore Duncan, master rad koji se zove Isadora. Zatim, to je 15. maja, zatim Frida Kahlo, isto master rad, 17. maja i predstavu Tunel po istoimenom romanu Ernesta Sabata, takođe je master rad. I predstavit ćemo našu radionicu za decu, našu kreativnu radionicu Blume Talija. Imaćemo dve predstave 26. i 27. maja, a od 21. i 25. maja Savez kulturno-umetničkih društava Beograda, čuveni BAP, se dešava kod nas, evo ja ni ne znam koju godinu po redom, ali je 58. festival Beogradskih amaterskih pozorišta. Da, zaboravili smo muzički program Kanda, Kođa i Nebojša sledećeg četvrtka, to je 10. maj, kada se održava i sajam. Biće veselo, biće puno ljudi. Nadam se da će biti, izvinjam se što te prekidam, po prvi put Kanda, Kođa i Nebojša će svirati Unplugged u Beogradu, ovaj koncert, ako nadam se da neće pasti kiša 10. maja, ako padne ići ćemo u veliku salu, ali eto svi oni koji imaju vremena da provedu dan u Studenjaku mogu da budu na Open CV Daysu, da sede malo u bistrovu na klupicama i onda da ostanu na koncertu. To se znači dešava 10. maja na letnjoj sceni, zatim 14. maja takođe na letnjoj sceni koncert Balkanofonija. To je jedna zanimljiva grupa koja tradicionalnu narodnu muziku izvodi u, da kažem, novom ruhu. 26. maj, Ari FM, koncert povodom 44. rođendana i 30. maja, Dinamika Music, isto jedan zanimljivi električni gudački sastav dolazi na letnju scenu. Dakle, letnja scena počinje sa radom, stiglo je lepo vreme. Samo da pitam Draganu, šta će se desiti ako pada kiša u četvrtak, gde ćete se sajam održati? Biće u zatvorenom. U zatvorenom prostoru, dobro, sve ste mislili. Ali smo mi optimistični da će taj dan biti kao i ovih dana, sunčano i lepo i toplo vreme. Marina, počinje Bijenale studentske grafike Srbije. Tako je, pa Bijenale je jedan, da kažem, isto jako bitan događaj nama u maju se dešava, otvara se 12. maja, to je uvek subota u 13 časova. Na Bijenalu
izlažu i, da kažem, izlagali su stvarno velika, danas već velika lica likovne scene naše zemlje i, da kažem, regiona. A, evo, pomenuću samo neke studente i postdiplomce koji će izlagati ove godine sa Fakulteta likovnih umetnosti, Fakulteta primenjenih umetnosti, Akademije umetnosti iz Novog Sada, Fakulteta umetnosti iz Niša, Fakulteta umetnosti iz Zvečana Kosovska Mitrovica i Filološko-umetničkog fakulteta iz Kragujevca, a gosti bijenala će biti Kraljevska akademija lepih umetnosti iz Belgije. Najbolji student će imati priliku da izlaže u našoj galeriji, to je, da kažem, nagrada bijenala. Ona se održava od 1982. godine. Jedne godine bijenale studentske grafike, a jedne godine se dešava bijenale studentskog crteža Srbije. Dosta dešavanja kao i svakog meseca. Pozivamo studente da prate vaš sajt, društvene mreže, da preuzmu aktuelni katalog. Svakako ne treba je sad ni sve otkrivati. Ne treba, da. Da, šta možemo ovako još da najavimo? Filmove koje ćemo gledati? Pa ovako, imat ćemo jedan zanimljiv ciklus, Tokovi savremenog dokumentarnog filma. Gledat ćemo jedan dokumentarac Venera Hercega, Čujte i počujte, o uticaju robotike i interneta. Ja ga stvarno preporučujem, u subotu 19. i nedelju 20. maja. Ono što mogu sad za vikend eto da najavim jeste jedan film o bokseru, Oliju Makiju, Najsrećniji dan u životu Olija Makija. Film govori o tome kako se jedan bokser koji se zaljubi, a treba da igra meč koji je presudan za njega, šta se tu dešava, onako zanimljiv je zaplet. Gledat ćemo dokumentarni film koji je rađen u ponedeljak 7. maja, rađen je, da kažem, prožeti u stvari odlomcima iz romana Miloša Crnjanskog Seobe. Izložbe knjiga u holu naše biblioteke. Imat ćemo jednu radionicu informacijna pismenost u okviru biblioteke, eto to može studentima da bude interesantno. Utorak 29. maja, autorsko pravo na internetu, plagijarizam i Creative Commons licence, to je to ovako zanimljiva tema. Svi znaju šta se sa vlasnikom Facebooka skoro dešavalo i sa njegovim nastupom pred Senatom i konkurs za najbolji selfie sa knjigom da se traje još uvek. Može da se šalje na Facebook stranicu biblioteke DKSG i tu se očekuju neke raznorazne nagrade. Eto tako, zanimljivo je, bit će puno programa. Ko prati rad Želimira Žilnika, želi da ga upozna, tako je, može da dođe na njegov seminar 26. i 27. maja u 11. ujutru. Eto, svi ovi koji prate film ili se bave filmom ili fotografijom mogu da upoznaju Želimira i da pričaju sa njim o njegovim filmovima, o njegovom procesu rada. Eto, bogat program. Da. Dragana, još jednom za sam kraj da nam kažeš, 10. maj, plato ispred magistrale, sajam poslova i praksi. Open CV Days, 10. maja, plato ispred magistrale, studentski grad Novi Beograd, od 10 do 18 časova. Ponesite svoje CV-eve i dođite sa pozitivnom energijom i nađete sebi praksu ili posao. Biće još dodatnih nekih iznenađenja i još nekih radionica, a o tome više na našim društvenim mrežama. Kako ste upisani, samo još to da kažemo? Na Instagramu imamo Open CV Days profil, a na Facebooku je SUEF, odnosno Studentsko i ekonomsko fakulteta. Najlepše vam hvala na ovom gostovanju. Dakle, 10. maj, Kanda Kođa i Nebojša u 20 časova, preko dana sajam, pa da slavite kada nađete praksu ili posao. Tako, evo, donet ću ja svoj CV, tako da vidjet ću, bit će malo konkurencija. Hvala vam još jednom. A mi smo, poštovani gledalci, stigli do kraja večerašnje emisije Novi susret. Zakazujemo vam za tačno nedelju dana. Do tada nas pratite i na društvenim mrežama gde smo upisani RTV Studentski grad. Želimo vam prijatno veče i lep vikend.